Gospodine Petroviću, čestitka za pobedu. Ja bih sad upotrebio jedan izraz koji možda nije sportski, ali je pravi. Bilo je lepo večeras. Pa ja mislim da je bila jedna lepa utakmica. Nisam priželjkivao nešto lepu utakmicu, priželjkivao sam malo više, krajem tuče. S naše strane, oni su nas prilično izmorili sa mnogo trčanja, sa mnogo presinga. Kažem, opet nas u našu liniju koja praktično igra bez izmene. Mi smo to junački, odnosno njih trojica su to junački izdržali, borili se, otud možda slabija, malo izdanje odbrambeno, ali generalno ovoliki broj poena morate jednostavno da primite neki koš koji možda niste planirali. Možda smo mogli da ispustimo još neki poen ispod, ali kažem, ova trojica su igrali protiv njih petorice, šestorice. Mislim da smo mi kvalitetni generalno njih trojica od njih petorica, ali opet, što kaže, dva put je dva put. Tako da, zadovoljan sam, prezadovoljan sam, bila je utakmica psihički pre svega teška, jer su došli potpuno rasterećeni klinci koji dobro trče, koji mogu da namuče i namučili su svakom s kim su igrali. Na kraju krajeva imali su upravo ovo kola dve utakmice više od nas. Ja sam zadovoljan, mislim da ćemo privesti ovo do kraja kako smo priželjkivali. Ostaje žal za nekim stvarima koje se možda ranije nisu desile, ako prilazno roka oko jednog tog igrača koji je možda falio. Uredio sam Stani Savljević u nekom nezgodnom, baš najgorem trenutku pred najtežu utakmicu kod kuće sa Jagodinom. I siguran sam da bi u nekim situacijama možda imali još koju pobedu više, ali sam generalno zadovoljan kako smo igrali ovaj godin. Samo još ovo, u svakoj četvrtini imali ste periode koji su bili zaista dobri, što znači da ste imali kontinuitet. Jesmo imali i normalno je što smo u svakoj četvrtini imali po neki pad. Jer je normalno kada imate presek na playmakeru koji igra 40 minuta, i stalni pritisak na tu spoljnu liniju koja nema praktično izmenu, onda je normalno da dođe do nekih grešaka koje možda nisu standardne i nisu, da kažem, jedna greška nije preporučena, što ja znam, ali kad se pritisku stalno mora da dođe do greške, kada je umor u pitanju, kada je puls stalno na 180, jednostavno to je tako. Oni su se menjali, znali su gde smo mi tanki sa brojem igrača, pritiskali su od početka, mi smo izdržali i to je to. Ja sam završio razgovor sa Kosanovićem, Stanisavljevićem i Milovanovićem na sledeći način, tako ću završiti sa vama. Ja vam želim da iduće sezone budete trener Pirota. Hvala puno. Srećno. Hvala.